Evo, dragice, drugići moji, evo jedan brzinski video. Nešto sam izašla ovde malo da počistim pred kućom. 4 sata je tek prošlo, ali već se smrkava, znate kako to zimi. I moram nešto da podelim sa vama. Ako vidite ovo boju na mom licu, to je ono što želim da podelim s vama. E sad, problem je to što se to ne vidi kad se ovako snima. Možda će se i videti. Lepota življenja na salašu. Što god lipo. Vidite vi to. Sunce zalazi. Divota. Ne znam kako da vam snimim, da vam pokažem. Volela bi da ste ovde da vidite. Ptičice cvrkuću. Meni ovde kokoške napravile haos, pa moram da počistim svaki čas, sve ih čerupaju. Ali jako je lijepo živeti na salašu. Pa gledajte ovo. Ovo stvarno nestvarno deluje. To je iza mene. Toliko za sad od mene, jedan mali kratki video, počinje neka kišica. A i životinjice su ovde. Ćao, ćao!